Pozdrav ljudi, danas smo sa Stickmanom i bežimo iz zatvora. idemo, šta ćemo da probamo prvo? Ajmo ovo da bušimo. Tu smo. Ne znam šta bi ovo moglo da bude. Pa ćemo njega. Skip. Wow. Mi smo duh. Fail. Ajme da probamo s crossbowom. Da li će ovo nešto nam pomogne? Nope. Run! Pogodili su ga. No. Evo nas na startu. Probat ćemo s ovim fajlom. Seal door. Kidaj ih, Stickman, kidaj ih, Stickman. Nešto najjače su ovi njihovi glas. Chair, da probamo chair. Druže, Stickmane, idemo ovamo. Wow, kako ćemo? Plungers! Šta radi Stickman s njima? Yes! Red tree from the start. Imamo nas na startu opet. Pa, skontali smo da sa fajlom, ali da vidimo da li može s nekim čim drugim. Naprimer, sa teleporterom. Joj, retri. Op. Ljudi, izvinite zbog reklama, samo se pravite da ništa niste vidjeli. A mi idemo po novi plan. Energy drink! Sviđa mi se ovo već. Vidimo što će... Bacio ga u kantu. Znači, najjači ovaj energy drink. Vidimo da li ćemo i sa njim da uspemo. Da vidimo i... To je bilo previše energije za njegovo glupo, malo srce. Da probamo nešto drugo. Znači, probali smo energy drink, teleporter, file ovo. Da probamo rocket launcher. Oh no. Ipak, ljudi, otkrili smo... Izvinite zbog ovih silnih reklama, ali ljudi, u ovoj epizodi smo otkrili koji su načini. Ajde da probam opet file, ali da ga probam na window.
Ne verujem, opet da će da uspe, ali... Dobro, to... Fail. Dobro ljudi, ništa, to je to za ovaj klip. Poprilično otkrili smo na čini s drugog ili trećeg puta. Mislim da je ovo dovoljno za ovu epizodu. Veliki pozdrav do sledeće epizode i... Ćao!